Moj Zema Ivan iz Aleksinca. Magnetna rezonanca koju je radio je pokazala diskus herniju na S1 i L5. Igrom slučaja sam došao u Švedsku i upoznao se sa njim. Takođe, igrom slučaja imamo sličan obim nogu, pa mu ove čizme odgovaraju i možda se isteže. Posle samo par dana je samostalno počeo da se sam je uspio da se zakači, otkači, sve radi po propisu. Jeli, brate, da li se čude Šveđani ako vide ovo šta radimo? Bravo, svaka čast. Hoćeš da te uhvatim za ruke, malo da te povučem? Može. Evo, hvati se ti za moje ruke, ja ću da te vučem. To. A sada te ne pustim ko prošli put, udariš glavu pozadnje. Ivče je fizički mnogo spreman. Ima jaku genetiku, žilav je, znači, kao stena. Rekorder po skidanju tapeta. Spušti glavu, brate, još dole, stalno. Jeli, koliko ti je rekord za dan, što si mi pričao? 320 kvadratnih metara je skinuo tapete za jedan dan. Od koliko do koliko sati, brate? Od 7 do 2. Od 7 do 2. Mnogim ljudima je teško da izbroje do 320, kamo li da skinu tapete, 320 kvadrata. Svako čas, brate. Ali eto, težak fizički posao vuče svoje štetne posljedice. To je bio Ivan, moj komšija i zemljak. Sad sam ja na redu. Veliki pozdrav svima. Ćao! Hej do Fransferije!